sabila. Karizmatična Slađana Lacko-Spirovski već nakon prvog pojavljivanja privukla je pažnju javnosti. A sada nam je otkrila i koliko je se život posljednjih meseci zaista promenio. Kao prvo, ja sam postala mnogo popularnija, naravno, to verovatno svi kažu. Čak i oni ljudi koji su nekada mislili da nemam pojma da pevam, sad su mi rekli da je to odlično, svaka mi čast. Počeli su malo više da me poštuju. Ali ima jedna druga stvar koja mene kao majku više raduje. Sin mi je umeđu vremenu postao izuzetno popularan, bavi se trap folk muzikom i izdao je neke 2-3 pesme koje su otišle strašno. Znači, ima po 8-9 miliona pregleda na YouTube-u, znači baš je postao jako popularan. Lacku se preziva, naravno kao i ja. I radio je sa Crnim Cerakom i na to sam posebno ponosna. S obzirom na enormnu popularnost njenog sina, zanimalo nas je i da li bi se ona oprobala u njegovom žanru. Pa u principu on planira da izbaci jednu pesmu sa nekim narodnjakom. Mada ja ne verujem da je mene planirao baš za to, ali zašto da ne, ja bih voljela. Jer me je terao, ima on jednu pesmu koja se zove Sangrija i terao me, pošto u svojoj sobi ima studio za snimanje, terao me da otpevam to i nije zvučalo loše, čak je i njemu to bilo zanimljivo što sam ja upadala na taj auf takt i tako, jer on je mislio da ja to ne znam pošto sam narodnjak i tako. Iako se pevanjem bavi dugi niz godina, takmičarka kaže kako je ovog puta prikazala sebe u potpuno drugačijem svetlu. Nisu gledali na mene kao na nekoga ko ume ovako lepo da se obuče i tako lepo da se ponaša. Jer ja u kafani ipak malo drugačije nastupam. Drugo je scena, televizija, drugo je kafana. I retko ko je imao priliku da me vidi baš ovako tip-top sređenu i mislim, kad me prati Aca Sofronijević, ja moram dobro da pevam, znači ne može drugačije. Osim što svakodnevno dobija pohvale za svoje učešće, Slađana je odala i malu tajnu svojih prijateljica. A najviše me pitaju, jao, kakav je Mare. Sve su ženske u njega zaljubljene, a onih 40% što nije zaljubljeno u Mare, to ne su zaljubljene u Žiku, mislim, tako da je strašno.